Gospodine Pauloviću, evo, mladi ljudi su se okupili. Povod jeste human, izuzetno human, pomoć malom Mihajlu, ali vidimo i veliki broj Piroćanaca i zainteresovanih ljudi koji su došli da vide ove stare, ali i nove modele. Ovo je zvuk pobede. Prvo, iznenađen sam koliko ima mladog sveta. Iznenađen sam da je ovo stiglo do ljudi. Da se humanost još jednom probudila, što je jako bitno. Međutim, ono što bi me ti pitala van kamere, ja bi ti odgovario u kameru. Ovo je samo kap u moru. Ovo je samo jedan događaj. Pre neki dan su momci i devojke pevali za Lenu. Bilo je još nekih događaja. Sećamo se one male Mile, kako smo se borili. Problem ove dece, Mihajla, evo, pogledaj ga tamo, sa tim teškim bolestima, sa retkim bolestima, ta Dišanova bolest, ona druga, to je toliko ozbiljno. Daleko bilo da se od svakog od nas udalji, ali pod pretpostavkom da to može svakome da se desi, treba gledati na drugačiji način. Ovo je sistemski problem. Ovaj problem mora da reši država. Ovaj problem mora da reši Republički fond za zdravstveno osiguranje. U pirotskim relacijama ovaj problem treba da reši grad. Dakle, treba od fonda uzeti spisak te dece, koliko ih ima, 100, ima ih 200, ima ih 500, ima ih 1000. Ajmo da vidimo, ove godine ćemo da vidimo koji su najteži, koji su rizični, da pokušamo da pomognemo, da zovemo, da se sa Mađarskom vidi da daj Ataluren bude na listi i da sve ono što može bude značajno za tu decu, da to reguliše država. Ovo je predivna stvar, ali ovo je nešto što samo može da odjekne i da u nama probudi i strepnju i ponos da se nešto dogodilo. Ovaj problem, ove jadne dece, bolesne, treba da rešava vlada Republike Srbije. Hvala ti.